Dobrodošli u emisiju 15 minuta. Kako izgleda potraga za nestalom decom u Srbiji kada još ne postoji Amber Alert i koliko je taj sistem važan, u današnjoj emisiji govorit će Igor Jurić, osnivač fondacije Tijana Jurić i Nišlika Nevena Kragić koja je sa prijateljima organizovala potragu za nestalim 18-godišnjakom. Dobar dan, dobrodošli u studio Južnih vesti. Pošto ste vi inicijator za uvođenje Amber Alerta, šta konkretno znači Amber Alert? Amber Alert je sistem obaveštavanja u slučaju nestale dece, jedan vrlo specifičan sistem koji se pokazao više nego efikasan u velikom broju zemalja u kojima on danas funkcioniše. Sistem je i pokrenut u Americi nakon nestanka devojčice Amber koja je nestala, devetogodišnja devojčica koja je nestala na putu od kuće do školskog autobusa i telo je pronađeno, međutim ubica do dan danas se nije pronašao i sama inicijativa je pokrenula porodica te devojčice zato što je i ona shvatila ono što ja danas shvatam, a to je da uopšte način potrage nije dovoljno efikasan, nije dovoljno brz i ono što je vrlo bitno, a to moramo uz sam sistem moramo da menjamo i sve građana, to je u stvari šta vide u nekim momentima i koliko je važno da neke detalje koji su vrlo bitni kada nestane jedno dete moramo češće da zapažamo. U smislu, ukoliko u vašem kvartu gde stanujete prolazi određena osoba koja je nepoznata vama do tada, jako je bitno da možda sam opis te osobe da zapamtite automobil, registraciju, opis automobila, ukoliko prođe nekoliko puta. To su neke stvari koje su nama potpuno nebitne, ali su se pokazale pa i u potrazi za samom Tijanom da su izuzetno bitne, jer da smo taj neki opis automobila konkretno znali kada je nestala Tijana, mnogo brže bi se ubica pronašao, isto tako i u slučaju neke druge dece. Tako da sam sistem je takav da svi TV programi se prekidaju kada nestane jedno dete, kada ga pokrene tužilac ili policija, to će se još videti ko bi radio na pokretanju samog sistema. Na svim ekranima u tržnim centrima, na primer, se pojavljuje fotografija i sav opis i možda potencijalnog otmičara i samog deteta. Na autoputevima dobijate SMS poruku ili MMS sa opisom i fotografijom deteta koje je nestalo i ponavljam još jednom, u prošle godine u Evropi pokrenut 27 puta ovaj sistem, 83% je uspešnost pronalazaka, u nekim ranijim periodima i 2019. godine je bilo 90%, tako svi argumenti su na strani da takav sistem mora da postoji, a najvažnije je u tome da je postojao takav sistem. Potpuno sam siguran da danas ne bi razgovarao sa vama jer bi Tijana bila pronađena. Prošlo je već godinu dana od kad je Ministarstvo pravde formiralo tu radnu grupu za izradu zakona za uvođenje Amber Alerta. Dokle se stiglo sa tim? Da li postoje neke novine? Ta priča se dugo vrti, mnogi su podržali, a da li se nešto konkretno radi na tome? U periodu koji vi spominjete, u tom periodu su osnovane i te radna grupa je osnovana gde je i Fundacija Tijana Jurić, ja lično gde smo bili član i deo te radne grupe. Razgovarali smo sa premijerkom Anom Brnabić koja je obećala i koja je podržala u prvim momentima usvajanje takvog zakona. Na našoj konferenciji je čak i otvoreno rekla da nismo dovoljno uradili za decu i da je jako važno da je ovaj sistem zaživi. Ministarstvo pravde je delegiralo svoje ljude koji bi bili deo te radne grupe, takođe Ministarstvo unutrašnjih poslova koji su delegirali lica koja su stručna lica iz udeljenja za nestala lica. I onda je to odjednom pred kraj mandata prošlog ministra Stefanovića i ministarke Kuburović, jednostavno to je sve stalo. Danas ne dobijamo odgovore apsolutno na pitanja koje često upućujemo, kada će se nastaviti rad uopšte na usvajanju ovog sistema. I to je sada samo jedna ćutnja, jedna tišina koja se često dešava kada jednostavno ne žele ljudi da dobiješ bilo kakav odgovor iz institucije, onda smatraju da je najlakše ćutati. Zašto je sada to tako, ne znam, i dokle će trajati ćutnja takođe ne znam, ali isto tako znam da naša borba će biti još aktivnija i jača. Što oni budu više ćutali, mi ćemo se više boriti, to je potpuno jasno.
Ko vam nije odgovarao? Ko ćuti sve vreme? Pa svi oni koji su do tada odgovarali, a ja sam se zadnji put obratio i predsedniku i premijerki i svim ministrima i svim narodnim poslanicima, nismo dobili apsolutno odgovor ni od koga. Pisali smo Ministarstvo unutrašnjih poslova nekoliko puta da vidimo dokle se stalo i zašto se ne nastavlja i zašto je problem, ili bili smo zaista i želja nam je da se, ako treba, otvori neka javna rasprava o tome, da vidimo da li on važan ili nije, ili da čujemo čak i protivargumente ukoliko smatraju da postoje protivargumenti za tako nešto. Mi ćemo potpuno, smo spremni za i određene ustupke ukoliko država smatra da moraju da postoje, ali ponavljam, najgore od svega što ne dobijaš nikakav odgovor, i to je u stvari nešto što evo, kroz ovaj rad koji kod nas traje već nekih 6 godina, moram da kažem da je to nešto što se konstantno dešava, kad jednostavno ljudi ne žele da ti odgovore, ili možda ne žele da ti kažu da mi u ovom momentu nismo spremni to da usvojimo, i to je to. Da li postoji neki kriterijum kada je u pitanju Amber Alert? Poslednji slučaj ovde u Nišu jeste nestanak 18-godišnjaka. Da li postoji kriterijum da to važi za punoletnu, za maloletnu decu, i da li bi taj sistem pomogao u tom slučaju kada je nestao mladić? Sam Amber Alert je napravljen tako da deluje u slučaju samo kada nestaju maloletna deca. Tu postoje određeni kriterijum i kada se on pokreće, i ne pokreće se stalno, zato što je, recimo konkretno, evo reći vam zvaničan podatak Ministarstva unutrašnjih poslova, prošle godine je prijavljen nestanak 147 dece, pronađeno je na kraju godine 1103 dece, znači za 44 dece se na kraju godine još uvek tragalo i o njima još ne znamo ništa. Dakle, šta hoću da kažem, da se sad on za svaki prijavljeni nestanak pokreće, izgubio bi smisao. Zbog toga je jako važno da stručni ljudi procene kada i kad se ispune određeni kriterijum i kada se on pokreće. Međutim, kada se evidentno zna da je neko dete ili neki mladić u pitanju, kao što je u pitanju Jovan, tada postoji, tako se radi u drugim državama, tada postoji mogućnost da se on pokrene i da se aktivira celo društvo, bez obzira što je dete ili dečak što je u tom momentu punoletan. Tako da u ovom slučaju, kada bi stručni ljudi procenili da on jeste u opasnosti, a postoje mnoge indicije znajući celu situaciju kako se desio nestanak i šta je sve ukazivalo da dete jeste u određenoj opasnosti, mislim da bi se u ovom slučaju mogao taj upravo izuzetak primeniti i da bi se potraga mogla odnositi upravo i na Jovana koji je tada nestao. Eto, pomenuli ste da bi se uključilo celo društvo, a kada je u pitanju taj konkretno slučaj, uključili su se građani. Nevena, vi ste sa prijateljima organizovali tu potragu za nestalim 18-godišnjakom. Kako izgledala ta potraga? Koliko su građani u tim slučajevima važan faktor da za samu potragu i da se nađe nestala osoba ili nestalo dete u ovom slučaju? Ako ne i ključan. Ja ću sada pričati samo kroz prizmu tog slučaja i ne mogu da budem ni malo objektivna, zato što to jako lično sam sve doživjela i doživljavam. Znači, radi se o sinu moje jako bliske prijateljice, i od prvog momenta kada smo saznali da je on zaista nestao, naše uverenja su zaista bila da je zaista i nestao, da se ne radi o situaciji da je svojevoljno negde otišao. Na moju eto inicijativu, ali bilo je puno inicijativa i od strane drugih ljudi, kasnije se to prosto nekako organski saznavalo, da su sami krenuli u potragu. Ono što ja mogu da kažem iz mog iskustva ljudi koji su, da kažem, bili pod mojim timom, mislim, zvuči mi apsurdno da to tako nazivam za tako jednu situaciju, svi su apsolutno bili predusretljivi što se tiče čak i lokala, kao što su apoteke, menjačnice, tržni centri, zato što smo mi bukvalno intuitivno ulazili u svaki prostor gde je eventualno mogao biti video nadzor. Svi su bili predusretljivi zato što se već uveliko sprovela i gradom i kroz medije, tako da niko nije dovodio u pitanje da li nam treba bilo kakav nalog za tako nešto. Međutim, eto, bitno mi je da pomenem da sam ja angažovala i prijatelja koji ima psa tragača,
zato što smo pretpostavili da je to jedan jako bitan alat za potragu. Međutim, s naše strane to bilo nažalost neuspešan scenarijo na kraju, ali da ono što je jako bitno isto za istaći kada pominjemo civilno stanovništvo, puno njih je meni lično pisalo zato što sam eto bila izloženija malo javnosti. Nije dovoljno samo šerovati na društvenim mrežama, podijeliti vest, nego upravo imati tu fizičku akciju, odnosno bar svoju neku okolinu pretražiti, da budemo onako konkretnije i jasnije. Tako da ne mogu ni u koga da upirem prsti i da sad kažem nismo dovoljno uradili. Uradio svako koliko imao snage, volje, kapaciteta i uopšte svest u toj situaciji, ali što se tiče naše strane, uradili smo koliko smo mogli i znali. To jeste poenta, upravo ovo što je Nevena rekla, poenta jeste da ljudi žele da pomognu i građani žele da pomognu i građani su ključni, kako je Nevena rekla, upravo u toj celoj potrazi, ali je najveći problem što građani ne znaju šta u tim datim i tim trenucima da rade. To je ono čega sam ja bio svestan u samoj potrazi za Tijanom. Oko naše kuće i mesto gde je Tijana nestala je bilo svakodnevno, svako veče između 300 i 500 ljudi koji su želeli da doprinesu, koji su nazvali, koji su želeli da se uključe u potragu. I upravo je taj Amber Alert sistem nešto gde možemo da budemo potpuno organizovani, gde bi svaki građanin, pa i vi kao mediji, gde bi znali koja je vaša uloga, gde bi vi znali, a ne bi morali da razmišljate na način da li je sada ovo što ću ja objaviti, da li šteti istrazi, ili će to pomoći, nego jednostavno da postoji jedan sistem gde ćete vi dobijati od same institucije koja je zadužena, jeli, tu pre svega mislim na Ministarstvo unutrašnjih poslova, instrukcije, sada ovo puštajte u medije, ovo, i onda vi nećete da brinete, i onda ćete vi znati da ćete dati maksimalni doprinos toj potrazi i svi ćemo biti u jednom zadatku. Danas Srbija nema registar nestalih lica. Vi danas možda bi objavili nestanak nekog vašeg sugrađanina, a da li znate ko su ti ljudi koji se vode kao nestali? I veliki broj odraslih ljudi, baš kao što je Jovan, se vodi kao nestalo i otprilike isti broj nestalih i odraslih i dece. Međutim, o tome se ne piše, to su jednostavno, ja to danas gledam da ti ljudi kada i nestanu, ukoliko se pronađe leš, ne daj Bože, ili ukoliko sasvim slučajno se pronađu na ulici, ukoliko su bolesni ili dementni, tu se priča i završava. Nestala lica je jedan generalno veliki problem u našoj zemlji i druge zemlje su ga i u okruženju Evropi, 99% zemalja su ga prihvatili kao jedan ogroman problem, međutim naša država još uvek to ne smatra i ne želi o tome, čini mi se da govori na jedan objektivan način i da ljudi budu jednostavno svesni da to generalno postoje nestalo lice i da tim porodicama nestalih osoba treba pomoći. Smatrate da država ne prepoznaje taj problem? Vidite, čim država, evo, uđite sada na sajt Ministarstva unutrašnjih poslova, idite na nestala lica i vidjet ćete da ne postoji ni jedna osoba u tom registru i da vi ne znate ko su nestala lica, jel da? A ja mislim da bi bilo jako važno da recimo Južne vesti imaju jedan odeljak da bi svakodnevno objavljivali fotografije tih nestalih osoba i da sam potpuno siguran da bi pomogli u pronalascima određenih. Tu je recimo Biljana Đorić, jedna porodica i devojka koja je u stvari misteriozno nestala i do dan danas ni jednog traga nema. Da vam ne pričam o drugim osobama, Ivan Nikolin, da vam ne pričam o Barbari Vitez, da vam ne pričam sada, ja ih znam gotovo sve i ima ih jako puno. I to su jednostavno stvari koje ne smemo da izgubimo iz vida i da samo isto tako nekom ćutnjom, time što ih nigde nećemo objaviti, jednostavno da problem ne postoji. On postoji, treba o tome da se priča i treba te ljude javno objaviti da znamo ko su nestale osobe u društvu. Rekli ste da bi Amber Alert upotpunio tu saradnju i građana i medija i institucija. Pa moje pitanje za vas, Nevena, kako ste vi imali saradnju prilikom potrage sa institucijama, sa policijom pre svega? Kako je tekla ta saradnja građana i policija? Na samom početku mi smo prosto zaista vođeni emocijom, pukom emocijom krenuli u sopstvenoj režiji da tražimo Jovana. Nismo puno razmišljali da li treba prvo da pitamo policiju. Prosto, to je toliko bilo jače od nas. Međutim, naravno da su se nama ukrštali putevi, sretali se sa inspektorima koji su preuzeli slučaj.
Međutim, ono što moram, nažalost, da priznam, dešavalo su par situacija da smo par koraka ispred njih. Ja verujem da postoji neki sistem koji oni moraju da prate i da za nekim stvarima kaskaju ti neki protokoli. Međutim, mi smo zbog komunikacije ili uopšte zato što je ceo grad bio potrešen, zaista imali otvorena vrata, pa što se tiče i Niš ekspresa, na primer, jer su bile neke informacije da je Jovan otišao za Beograd. Tako da smo dobili pristup ovoj videonadzoru i svim tim snimcima. Međutim, u jednom momentu desilo se i do toga da su nam sugerisali da se stavimo po strani, da eventualno ne remetimo istragu i slično. Deo bilo čije ličnosti u tom momentu pola veruje, pola mu je jako teško da odustane od traganja. Međutim, vrlo brzo se to desilo da bezmalo je Jovana nađena od strane prijatelja, znači ipak u našoj režiji. I ovo što pominje Igor je upravo taj Amber Alert, upravo tu konstrukciju same istrazi treba da da. Mene su pitali šta da rade i mnogo njih je želelo da pomogne, nije znalo kako. Jer činjenica je da mnogo ljudi bolje radi i bolje funkcioniše pod nečijom direktivom nego u sopstvenoj režiji. Jer se boje da ne pogreše ili da ne lutaju prazni slično. Tako da u ovom slučaju, pričat ću samo u svoje ime, nije da sam najsrećnija saradnjom. Mislim da tu dosta toga treba da se promeni. I naročito i u tom psihološkom smislu kako se obratiti između ostalog i porodici žrtava. Tako da, u ovom slučaju žrtve. Tako da, mislim da treba ozbiljna reorganizacija kompletnog sistema institucija da se odradi i nove edukacije, jer u ovakvim situacijama prvenstveno jako bitan faktor jeste empatija. Znači, da se krene od toga i onda naravno sve ono što je nužno da bi se dete našlo. Ljudi su generalno u Srbiji žele da pomognu i uopšte to je poenta ove priče, zato što u drugim zemljama zaista je jako bitna ta saradnja građana i institucija, i pogotovo u ovim osetljivim stvarima kakvi su nestanci dece i nestanci odraslih osoba. I mislim da zaista bi, kada bi ta saradnja bila na jednom višem nivou, ovi slučajevi bili rešavani na mnogo kvalitetniji način i da bi mnogo više života bilo spašeno. Tako da je to u stvari poenta i priče, nekako još čini mi se da smo još uvek ostali u nekom režimu komunističkom, mogu slobodno tako da kažem, da jednostavno se zna da Ministarstvo unutrašnjih poslova tu postoji, da tu mora da bude sada jedna distanca između građana i te institucije, a u stvari je totalno suprotno, da bi se neki i najveći broj kriminalnih dela i uopšte nestanaka da bi se rešio. Mislim da je saradnja sa građanima izuzetno važna. Evo, Nevena je pomenula empatiju. Da li neko posećuje porodicu nestalih osoba, nestale dece? Da li neko pruža pomoć, pa bilo da je psihološka pomoć, neki savet, podrška ili na neki drugi način? Da li ih neko posećuje? Da li imaju podršku? Evo, otvoreno ću vam reći, vrlo konkretno ne. Ne. Znači, ja sam u kontaktu sa više od 30 porodica nestalih ljudi, nestalih osoba. Nikada se nije desilo da je neki stručnjak, neki psiholog, pričamo o institucijama, da je došao i da rekao da li je vama potrebna pomoć. Znači, samo jedna rečenica, da li je vama potrebna bilo kakva pomoć? Ne. To se svodi na upravo tu neku empatiju, na to što sada fondacija radi, i potpuno ću otvoreno reći, mi smo organizacija koja se bavi tom tematikom, da ja imam obavezu i smatram kada se desi, zbog toga sam i upoznao, na taj način smo se upoznali Nevane i ja, na taj način sam upoznao i porodicu malog Jovana, na taj način sam upoznao porodicu male Monike, na taj način uopšte upoznajem ljude koji, na taj način sam upoznao porodicu Biljane, Ivana Nikolina, zbog toga znam ta imena, zato što smatram da je važno doći kod tih ljudi i vi ne možete uopšte da zamislite kolika je, kako se ti ljudi osjećaju kada vide da neko misli o njima i o njihovom detetu. I to je uopšte jedna stvar koja ne može da se plati novcem, i mislim da ljudi koji vode institucije, da sam ministar,
nekog ministarstva, pričam tu o socijali ili ministarstvu unutrašnjih poslova, ja bih svojim ljudima naredio da jednom mesečno, u dva meseca, imaju obavezu da obiđu ljude koji su ili doživjeli strašne tragedije gde su izgubili svoju decu, najmilije, ili da obiđu ljude čiji se članovi porodice još uvek traže. Zato što na taj način govoriš ljudima da vi niste tu samo da platite porez ovoj zemlji, nego ste vi tu da i brinemo o vama. E, to je stvar koju ta, i potpuno otvoreno kažem, ne. U moje iskustvo govori da ni jedan deo, jedan organ neke institucije nije obišao porodice nestalih. Na društvenim mrežama je, kada je nestao Jovan, javili su se mnogi komentari, mnoge reakcije građana nakon njegovog pronalaska. Nažalost, sve se završilo kako se završilo, tragično, ali da je na tom mestu gde je on pronađen, da je prvi put lociran njegov telefon. Javile su se negativne reakcije javnosti, zašto nisu tu tragali. Šta vi mislite o tome? Mnogi su pričali da su institucije zakazale u tom trenutku i to su reakcije građana. Znate kako, to je veliki propust policije u istrazi. Mislim, to je toliko da se graniči sa apsurdom, ako to mogu tako da nazovem, i ako smem. I pritom govorim zaista, kao što sam rekla na početku, vrlo subjektivno. Ne mogu da odreagujem na to tolerantno. Baš zato što se radi i u razgovorima sa mojim okruženjem i tako po komentarima na društvenim mrežama, zaista se čak i bez signala radi se o zgradi koja je inače jako sumnjiva za x nedela i bukvalno zrači tom nekom negativnom energijom i privlači koje kakve radnje, jer su se inače građani x puta žalili na tu zgradu. Kada je bio baš i memorialni dan Cvetka Jovana, ja mislim da mi je sedmoro prišlo koji stanuju preko puta te zgrade i molili da bar mi na neki način sada reagujemo na grad da sa tom zgradom nešto urade. Policija nije proverila to mesto i nama i dan danas nije jasno zašto, a još nejasniji faktor je što se zapravo nisu ni javili. Uopšte od momenta kada je Jovan zapravo i nađen, kada su ga našli moji prijatelji, oni se uopšte nisu oglasili. Mi zapravo još uvek čekamo zvanično saopštenje policije, verovali ili ne. Tako da taj signal je samo još jedna stvar u nizu koja zapravo znači jedan veliki propust. Da li očekujete da će se nešto promeniti? Ne da očekujem, to će biti podmoranje da će se nešto morati promeniti i potpuno sam siguran da će, bez obzira što naravno sve zavisi u zemlji od donosioca odluka, ali da tu ipak postoji građani koji neće dozvoliti da tek tako gledaju i da nemo gledamo kako nestaju deca i kako se ništa po tom pitanju ne radi. Tako da to će biti jedna nužda. Kada će se to desiti, ja sada ne mogu o tome da govorim, ali zaista moram da kažem, to nije nikakva pretnja, nego jednostavno naš neki plan dalje kampanje, da ćemo mi preuzeti te radikalnije mere u smislu da ćemo naravno poštovati sve zakone ove zemlje, ali da ćemo te radikalnije mere vrlo brzo preduzeti i da ćemo, da li će to biti prikupljanje potpisa kao što se desilo u prethodnom periodu, ili ćemo uraditi neki drugi način, neki drugi vid, uslovno rečeno, nekog pozitivnog pritiska da se ovo zaista dovede pred svršen čin, to je potpuno jasno. Kakvo je vaše mišljenje? Da li će biti nekog pomaka kada je u pitanju potraga za nestalom decom? Pa, znate kako, gospodin Jurić i ja smo se sreli iz jednog nemilog događaja, ali moje priključenje fondaciji Jurić je upravo moj prvi korak, a odnosno između ostalog je korak bar što se tiče ovog južnog dela, jer ću i ja lično dati sve od sebe da je ovaj deo da svoj maksimalni doprinos tome, i moje uverenja da ne verujem u tu ideju i tu misiju. Ja apsolutno verujem u ljudsku empatiju, da postoji i da je jaka, samo da im treba dobra direktiva, ništa više. Tako da apsolutno verujem da će epilog ovoga biti pozitivan i da će to stupiti na snagu kad tad. A na nama koji smo, eto, da kažem, sa možda koju nijansu više volje,
i u poziciji da radimo na tome. Hvala vam puno što ste bili moji gosti. Hvala. Gledali ste emisiju 15 minuta. Moje ime je Tamara Tasić.